Dobar dan i dobrodošli u moj novi video. Danas ću da vam pokažem kakav je život šofera u moru automobila. Evo, pogledajte. Nadam se da se vidi. A još okolo panoramicu jednu da napravimo. A pogledajte. Nije lako, brate, nije. Danas imam 9 automobila da prevezem. Ovo mi je druga turica danas. Za sve one koji nisu, zapratite me. Biće zanimljivih stvari. Evo recimo šta se vozi. Mali autići se voze. Evo vidite. Šta ja sad moram da radim? Ja moram da prekontrolišem broj tabli. Ovaj je dobar. Idemo dalje. Vidite kako je jednostavno. A? Šetate se okolo. Vozikate se. Snimate videa. Milina. A? Ovaj je dobar. Šta ovdje imam? Imamo BMW-a, peticu, Audi A5, BMW-a X5, BMW-a dvojku. Da vidimo broj tabli koji je. NKD. Dobar. Malo mi trese ruka. Izvinite zbog toga. PW, to je dobro. Idemo dalje. A4 karavan. Brz. Dobar. Šta ovdje imamo? Još jedan A4 karavan. Lupano, dobar. Imamo jednog Jaguara. Jaguara XE VZB. VZB, dobar. Idemo dalje. Mali aut. Discovery. Jedan Range Rover Discovery. Idemo dalje. Devet autića za sad. Ima ljudi koji su me pitali na Messengeru kako da dođu ovdje u Britaniju. Pa moram da odgovorim sad. Nisam trenutno upoznat s ovom situacijom otkako su ovi izašli van iz Unije. Nisam upoznat sa tom situacijom. Informisat ću se, pa ću da vam javim. Situacija. Ima posla ko će da radi. Pare nisu neke. Ali može da se životari.
Ovo se radi ovdje. Eno ga moj kamion tamo. Ću da vam pokažem moj kamiončić. Eno ga tamo u daljini. Vidite koliko to auto ima. Ovo je jedna panorama. Jedna panoramica. Onaj ko dođe ovdje, ako ima recimo evropsku dozvolu, vozačku, može da je zamijeni ovdje za britansku, a svi ostali moraju da polažu. Znači, ponovo da se polaže. Morate da imate onaj, onu karticu, onaj, ne znam kako se to zove, kod 95, ja mislim da je. I to morate da imate. Ako nemate, to može da se položi. Nije to toliko problem. Da se položi. Čekam na papire. Evo recimo kad vozač dođe ovako na utovar, možete da očekujete recimo 10-11 automobila, ovako. Vidite koliko je to red dole. To sve morate da utovarite na kamion. Evo vidite. Pišite mi, javite se šta vas zanima. Zapratite, lajkujte, šerujte, zajebavajte se na moj račun. Pa se vidimo. Pozdrav, čao.